E, dobro da si došla, ti kažem. Mi od početka, od jutros, pričamo i to, znaš, iz koje strane? Dobro. Prvo, sa strane da kažemo, i ono što si ti sam rekao, ovo je jedna od najboljih Beovizija koje smo imali, samim tim što ima 10 pesama u optici koje su ostale posle. I ne samo, ne to, ja bih rekao da ima puno pobednika. Je li tako? Na različite račine. Za razliku od prošle godine, kada je, na primjer, prošle dve, tri, četiri, kada je imalo jedna, pa ni ta jedna, ne znamo da nam se sviđa. Čekaj, evo sad, kad si već načeo temu tako, ja volim baš Saru. Baš volim Saru. Je li Sara najveći gubitnik? Ona jeste. Eto. Ona je gubitnik i Aca Lukas je gubitnik. Aca Lukas je gubitnik zato što je... Čak nije ni bio favorit. Zato što je on došao sa velikom namerom. I sa velikom pričom o tome. I on je gubitnik. Ja to nisam uopšte tako čitala. Čovek došao prosto kao svestranost ovog festivala. Ne, ne, ne. To je iz naše vizure. Iz njegove vizure je on... On se osjeća kao gubitnik. Mislim da je očekivao pobedu. Hoćeš to da kažeš? Da, da, da. Da je očekivao bolji plasman. Da, da, očekivao je bolji plasman. Jer on je... On je bio najveća zvezda na festivalu, on je mega zvezda i ja lično nikad ne bih savjetovao mega zvezdu da učestvuje na festivalu, da se takmiči sa... Ja ne bih, zato što je svaka mega zvezda mora da... Znaš, treba da te pobedi neko ko je debitant. Pa to je bilo lepo Brena Bre učestvovala. Ja kad sam bila uzrast moje ćerke sad, pa sam gledala kao... I upravo sad kada govorimo o tome ko je gubitnik i ko je dobitnik, taj primjer Lepe Brene nam govori u prilog tome da ona se vodila kao gubitnica, a ta pesma je napravila karijeru. Ona je. Ona nije pobedila, ali je bila pobednik. Ali je bila pobednik. Kao što je... Evo ću ja te pitam iz muzičkog biznisa. To je jako bitno. Ostalo 6, 7, 8 dobrih pesama. Ova se, ti si rekao, Anđelina se vrti na... Da je već na Deezeru visoko. Visoko. Šta je Deezer? Deezer je servis, streaming servis koji pravi svoju top listu. I on je u top 100 već. Znači nije naše, to hoću da kažem za ljude koji nas gledaju, koji su malo stariji, znači to je nešto što je internacionalno. Internacionalno, ali jeste, ovo je top 100 Srbija, lokalno. Nije top 100 svetskih, naravno. Sara je ovo fantastična koreografija, dobar izgled, koreografija, sve zajedno jedna... Sara je uradila sve kako treba i meni je žao i moram da kažem da čak mislim da je ovakvim razvojem Sara više izgubila nego što je Konstrakta dobila. Ako možete da me shvatite. Ne. Mislim da je Sari, da bi Sari ova pobeda više značila u smislu karijere. A dobro, dalje karijere. Da, sve, platforma je bila dobra, rođena je u Italiji, govori Italije. Ne samo to, nego pretpostavljam da misliš i na to da bi svakako za ovu grupu ljudi koja obori, i čak i postoji i deca koja voli tu pesmu Konstraktinu, koja je umetnica mora biti zdrava, i da je bila moralni pobednik, ona bi imala tu težinu, a da bi možda ova pobeda tamo negde i zbog neke druge karijere Sari bila korisnija. Sari bi, znači, mi smo sad u najnezgodnijoj poziciji moguće. Mi idemo u sred najnepovoljnije političke situacije. Mi imali smo samo jednu nepovoljniju kad smo bili zabranjeni. Pa i onda kad je bila Baby Doll 91. Pa to je to. I sad smo isto jako u nezgodnoj političkoj situaciji. Stvarno misliš da to, hoćete da kažete da to utiče na nebo? Mi su neki muzičari rekli. Ja sam siguran da će Ukrajina osvojiti pobedu. A neki muzičari su mi rekli koji su učestvovali tamo, ja sam došao da promovišem pesmu, ja nikako ne bih volao da pobedim, jer ne želim da budem okosnica nekih drugih dešavanja, a kao predstavnik iz Srbije. I to je nezgodno. Čekajte, Ukrajina se takmiči, Rusija je povučena sa Eurosongom. Ukrajina je poslala svog predstavnika, i tamo je bio mali skandal. Prvi predstavnik koga su izabrali, nju su povukli zato što je recimo posetila Krim, a to je kod njih. I to je otišao na Krim preko Rusije. Tako da je zvanična ukrajinska tada vlada povukla tu pesmu zbog zato što je prekršila neke norme. Neke njihove norme. Znači, mi smo imali prvu temu sportisti, sportska dešavanja, Daniel Medvedev, sad Chelsea, bla, bla, bla. A u stvari, sve ovo sad imamo i na Eurosongu. Imamo uvek, mislim, cancel kultura je verovatno, ono, izučavat će buduće generacije. Šta je cancel kultura, molim te? Pa sama reč ti govori. Ne, ne, ja znam. Ja ne pitam te zbog sebe. Mislim, cancelovanje je svega na način ono starog Rima. Potpuno odstranjivanje. To je... Moj neki stav je kao čovjek koji žive u zemlji koja je na svojoj koži osjetila i sankcije i ono otimanje teritorije.
vrlo dobro znam da ni jedno ni drugo nije dobro. I da ni jedno ni drugo ne daje rezultat. I naravno da se osjećam sa Ukrajinom koja je napadnuta. To je ispred Zagrade, ali ne znam da li mi je to... Podjednako mi je odvratno i cancelovanje Rusa, jer nisu svi Rusi Putin. Jasne, ajmo za početak. Vi pamtite, imamo dovoljno godina, nećemo reći koliko, da pamtimo sankcije koje su bile upućene ka nama. I ja odgovorno tvrdim da su sankcije više smetale meni nego Milošević. Mi smo o tome pričali. Evo, baš smo pričali u emisiji. Ali ajde da pričamo o... Zajedno imamo 150 godina. Ajde se vratimo na muziku ove. Ajde da pričamo šta je to bilo dobro. I koje su pesme po tebi... Bilo je sva šta je bilo dobro. Pre svega bile dobre. Sva šta je bilo dobro. Naravno, evo, ajde da kažemo, sad ja to malo definišem pobednik. Konstrakta je svakako pobednik. Ona je, iz hiljadu razloga je to odlično. To je dokaz jednog koncepta, dokaz da je ljudima možda malo i preko glave nametnutog mišljenja agresivnog PR. Svi su imali agresivan PR, osim nje. Znaš, ona je... Uopšte, mislim da je tako. Svi su nešto se gurali. Ona je nekako sedela sa strane. Bila je poput National Geographic-a. Tu sam, kao. Umetnica mora biti zdrava. To je ideja. Sa druge strane, je li u prilog onome što sam rekao na početku emisije, kada je produkcija u pitanju, ona kao umetnica koja već dugi niz godina radi to što radi, je tačno znala kako da u situaciji koja jeste napravi koreografiju koja je besprekorna i kako da time što ima dobro uradi za svoje pesme. Sve je određeno dobro. I upravo ono što sam, da se vratim na ono, zašto bi Sari pobeda značila više? Konstrakta ima i dovoljno godina i dovoljno dugačku i vrlo stabilnu karijeru, koja možda nije u medijima ispraćena. Zemlja Gruva je vrlo značajan muzički, sad već ne mogu da kažem bend, oni su već iznad toga, oni su prevazišli to, oni sad imaju i dva izvođača odvojena i zajedno. Mislim, to su značajne stvari. E, ali moram da vas pitam drugu stvar. Da li je zapravo ove godine recept za pobedu, da smo dobili jednu ženu koja je autentična, koja je apsolutno 100% to što jeste, koja nije imala potrebu da radim, da se svidim, da pravim bilo šta, da preuzima neke mainstream obrasce. I s druge strane, jesmo li sada mi iznenađeni što smo mi kao nacija sazreli i kao prepoznali alternativnu umetnicu? Jel bio šok da je publika glasala, jer ova publika koja nas je okupila... Šok. Pa i nije bio šok. Ja sam negde onako malo čak i gajio nadu da će to da se desi. Znaš, baš iz tog razloga, iz jednog nacionalnog sazrevanja. I to mi je okej. Meni samo iz druge ideje koje, mislim, treba da vežemo za sve sfere našeg života, da... Ali stvarno, ovog puta hoću se ogradim, jer bilo je tu svi koji, i Sara i to koji su bili, oni su bili super. I mogli i Sara da pobedi. Vrlo lako. Ali hoću da kažem da je ovo sazrevanje bitno iz jednog drugog razloga, a to je da ne mora da znači. Može da se menja i može da se pobedi. Konačno, ono što ja pričam 20 godina unazad, kad mi neko kaže, ma nije to za Euroviziju. Ne, svaka je pesma za Euroviziju. Koja je dobra, suštinski. Sve može na Euroviziju. Može i rock'n'roll, može i... Može i budalaština, može i smešno. Da, ja ću se javim. Da, ko je? Ja ću. Ne, evo, prekinući. Nema veze. Dobar dan, Aleksandra, ovdje Marko emisije. Ovo je tata od bubnjara grupe Lift. To mi verovatno zove da... E, oni su mi iznenađenje. Su oni imali beše jako veliki broj SMS glasova? Jako veliki broj SMS glasova. Ali nećemo da pričamo o ružnim stvarima. Oni su po defaultu. Da, teenage. Ali moram da vas pitam drugu stvar. Jako si zanimljivu tezu izneo u OFU, dakle, dok nismo bili u emitovanju, a to je da je Sara bi možda pobedila, a Konstrakta možda ne bi odnela pobedu, da je sreća bila drugačija. Da su bile okrenuta polufinala. Da je Sara nastupila u četvrtak, jer je taj uticaj društvenih mreža, pogotovo TikToka kada je Konstrakta u pitanju... I Twittera. I Twittera. Stvarno? Da, da. Konstraktiru pesmu, prvi put kad sam čuo, meni je bila strašno simpatična. Strašno simpatična i dopadala mi se. Naravno, prosto mi smo bijasovani na jedan određen način i prvo slušaš favorite. Prvo slušaš favorite, to je kad je RTS izbacio sve pesme, prvo smo preslušali sve favorite i kao, aha, ovo mi je dobro, ovo nije. Od ovih smo bolji, od ovih smo mnogo bolji. Od ovih smo najbolji. To smo imali. Međutim, nekako, i tu se izdvojila Konstrakta. Još te ovo dobro, još te ovo dobro, ali...
nikako i nismo računali u favorit. E, to sam htio da kažem. Ja što je jako dobra, zato što tada u tom trenutku ste gledali ko je mogući favorit da se tuče sa vama za pobedu. I super je simpatična i duhovita i zabavna i jao super i baš mi je gotivila. I onda je ona izašla u polufinalu s ovim nastupom i mi smo se zakucali svi za ekran. I svi smo pevušili biti zdrava. Svi smo pevušili, ceo RTS, svi radnici, svi ljudi iza kamere, ispred kamere. Svi smo to pevušili. Moj klinac od 4 godine ide kući i peva biti dava. Ja ne znam ni da govori još, ali mu se to sviđa. Dakle, nije ni samo tekst. Znači, sviđa se klinicu od 4 godine, on ne zna uopšte o čemu se radi. A sa druge strane, moram da te pitan kao nego ko zna i vrlo se bavi tekstom i sve. Ovdje u ovoj pesmi koja deluje, jeste konceptualno jaka, ima jedno 3-4 lera poruka koje su vrlo snažne. Vrlo snažne. I zbog toga je, eto, to je taj kvalitet te pesme. Ajmo, rekli smo dosta o konstrukciji. Ona je mrtva ozbiljna, to je najvažnije. Da, da. Čekajte, samo jednu stvar, je li ima ovo po tebi šanse na Eurosongu ili nema? Stvarno? Da, pratio sam reakcije stranaca, naročito Britanaca, koji su potpuno oduševljeni. I u fazonu su She sings about Meghan Markle i kao tako počinje, a onda traže prevode, onda skiču, arlauču, vrište. Užasno je to zabavno. Najzanimljiviji prevod je jutros baš gledao jednog i to je bilo prvo Meghan Markle i to je sad prvo, a onda dalje jedan kaže, pošto njih ima troje, pa njih troje nisiraju, ovaj jedan kaže, ja sam pročitao tekst i on zna o čemu se radi. I on je pitao, a o čemu se radi? A on kaže, ona da ima knjižicu imala bi kosu ko Meghan Markle. Tako da, ali su rekli i da to treba da se usvoji kao ideja da treba poslati na srpskom, da se stavi titl, da bi se lepo iščitalo i da bi taj, ako bude urađen PR kako treba, ovo jeste jedna od posebnih pesama. Ajmo na drugi, molim te, zato si tu. Da pričamo, jer je bilo puno, ajmo da ne zapostavimo i ove druge. Ok, moram da kažem da je moja Anđelina jedna od pobednica. Sigurno, zato što je uspjela da pobedi sebe. Da napravi od svog polufinalnog nastupa do svog finalnog, da napravi značajan napredak i da u finalu bolje izgleda, bolje peva, bolje se ponaša i bude puno sigurnija. I mislim... E, znaš što je kod Anđeline super? Super je što je kod Anđeline sve može biti pod znakom pitanja, sem pesme i kvaliteta pevanja. Da. Ovo ostalo je bilo problematično. Ne može svašta da se priča, osim, ne može kvalitet pevanja, ali ona sama kaže loše pevala u polufinalu. Pa dobro, da. Jeste. Nju je zaista trema pojela, ali ona... Pa ne samo trema, sam si rekao. Ja mislim da, sam si rekao da to što je, ona je fantastična pevačica. Da. Kad stane ispred mikrofona, nema tu dileme. Sama ideja da mora i da igra na sceni... Da, sve zajedno. Ali je ona uspjela to da osvesti i da za samo 24 sata to reši. Ma imate vi hit. Tako da je u tom smislu ona sigurno pobednik. Pobednik je Mara Mikić, koja je uspjela da jednu... divnu pesmu u najdivnijem trenutku za jednu ženu prezentuje na jedan najdivniji način i da, mislim, bude važna. A ćemo da kažemo gledalcima, to je meni jako... Pa to znaju oni to. Ne znaju sad, svi nisu shvatili. Marija Mikić, inače, sve vreme kad je bila kod nas u emisiji, ona je u najljepšem stanju. Ona je trudna. I bori se kao žene, poneke žene u toj situaciji, sa tim mučninama. I to je najveći problem koji je imala i na Euroviziji, o tome je pričala. I sad sa svim tim treba izaći na scenu i da baš u tom trenutku izdržiš da ti se to ne desi. Da, da. Svaka čast. Ajmo da... Tijana Dapčević. Tijana je super izgledala. Tijana je pokidala. To je nastup koji se ne može zaraditi drugačije nego iskustvo. To je prosto izbijalo iz nje. To je bilo fantastično pevanje, fantastičan izgled, fantastična scena. Najjednostavnije, jasne crvene i bela, jasne boje. Mislim, potpuno onako žena odvalila. Stanička? Stanička je, vidi, ono je također jedan od najboljih nastupa. Jeste. Fantastičan koncert. To. I komentari na Stanički nastup i naročito na izgled su besprekorni, a naročito na njeno sakrivanje unučeta. Pazi, žena nosi unuče. E, čekaj da ti kažem nešto. To je ono, bratina je. Ajde još malo, ajde ove, kad smo rekli Konstrukta, kad smo rekli Zemlja gruva, ajde, ja imam utisak da je Zoe Kida otpevala jednu fenomenalnu pesmu. Zoe Kida je izgledala... Fantastično i Zoe Kida je ozbiljan vokal.
ozbiljan vokal. I ona je ozbiljno dobro to otpevala i ozbiljno dobro iznela. I pojaviti se sa onom kosom u onoj haljini je takav statement, daš, bez obzira što je to moda nekih prošlih vremena. 70, skaj 70. Ali da citiram nepoznatog autora, moda je prolazna, ali stil je večan. A ona je bila prepuna stila. Sad, Aleksandar, ima pitanje jedno, a ja hoću da ovo koje meni bide, i meni je jedna ona od boljih. Zeina. Zeina je imala divnu pesmu i divno je pevala. Ja sam bio siguran da će se ona plasirati i bolje. Nisam prezadovoljan brojem glasova koje dobijem, mislim da zaslužuje više. Od Stručnog žirija pre svega. Da, od Stručnog žirija, na to i mislim. Ona je pokidala kako peva, a Vlado Maraš je uradio aranžman, onako, domaći zadatak. Domaći zadatak. Jedan mikšćer svih kvalitetnih uticaja kada je muzika. I vidi, slučajno je zaboravimo Zoriju, koja se dokazala kao ono immaculate performer. Hoću da ti kažem nešto, sad često puta, zato što smo mi prezasićeni tim stilskim žanrom, mi zaboravljamo i nekako ne možemo da vidimo. Ja jutros kad sam čitao, ja stvarno sam pročitao puno komentara eurovizijskih fanova koji kažu meni je Zorija bila. Divna je bila. Ali ne pričamo ovo sad kao ova je bila bolja, ova je bila bolja. Nego samo pričamo ko je još bio dobar. Svi su bili divni. Da, da. I Zoriju nekako ističu kao jedno od onih da im se ta pesma... A mi mislimo za tu pesmu da možda... Mislim, ovaj krug ljudi ovdje. Vidi, vidi. Zorija je vrsta muzike za koju se Zorija odlučila. Ta power etno balada je kod nas old stuff. Zato što je kod nas bilo puno. Na zapadu je to vrlo još uvek potentno. To je kao i s trubačima. Znaš, Bregoviću se dogodi da ne proda arenu u Beogradu, a Lincoln Center se kupio karte 6 mjeseci unapred. Znaš, malo ima toga. Lift, malo pre spomenu, tata me zvao, javit ću mu se kasnije. Lift su napravili huge... A što tata, majke? Pa ne, on me zvao, čovjek mi je drug. A što, po default bi trebao bude mama? Ne, nego što će zove prepunoletna lica, što zovu roditelji za njih. Pa mene zove, mi smo drugari. Njegov tata je... Moj nekadašnji kolega radio je, imao je grupu Techno System. Nikola... Sada čuvaš nešto je svrčka. Kako se zvaše? Ajde, setit ćemo se iz ranih 90-ih. Reci mi za Naivu. Jao, Naiva meni bila divna. Skidam. Meni je Naiva bila divna. Meni je Naiva bila potpuno divna. Ona je imala jedno fantastično umetničko odrastanje od baš do Skidam. Ona je bila tako seksi i tako je dobro to odradila i tako je bio taj performans genijalan u toj fotelji gde ona je potpuno samosvesna. Meni je iskreno žao što nije ustala. I tu zameram žiriju. Ona je zaslužila više. A ja zameram što nije ustala, zato što ona toliko dobro vlada scenom i što je ona jedna toliko zgodna žena i rasterećena i dobar umetnik, da je meni sve vreme smetalo što sedi tamo. A meni se dopalo, zato što su svi ostali džipali. Pa zato što si ti imao priliku da vidiš i sve, a mi nismo, ja sam sedela ispred TV-a. Baš sad za to pitam, malo pre pričamo sa Unom i kaže, imali smo jednu unisonost kada je žiri u pitanju, uopšte ne sporim da može i tako da bude, ali meni se nekako činilo da ja, Aleksandra i ja kada bi glasali, sigurno bi glasali drugačije. Ti i ja kad bi glasali, sigurno bi glasali drugačije. Da li unisono žirija govori u prilog tome da su jednako ocenili se ili da nekako prosto... Šta nam govori? Govori nam da su ljudi u žiriju ljudi i da oni imaju svoj ukus. Mislim, to je prosto... Jeste. Ti možeš da budeš donekle objektivan. Recimo, Slobo Marković ima utisak da je bio poprilično objektivan, jer on ima tu jednu sposobnost da nepogrešivo gađa pobednika čak i kad mu se ne sviđa. Šta ti govori u prilog tome? Šta je rekao? Pa, ja Slobu znam 1000 godina, on je dao 12 poena Sari, 10 konstrakti, a skoro sam siguran da to nisu pesme koje bi on pustio kući da sluša. Sigurno. Znaš, on je svojevremeno glasao za Ukrajinu, sećaš se za ovu i kako se zvaše... Od prošle godine? Ja, prošle. Što je bilo ona sa Perim? Da. Ovo ta se meni uopšte nije svidjela, vidim da se svima sviđa. Ali on je, znaš, on kad je bio u međunarodnom žiru, on vrlo je stao, ne bre, nego za ovu što je pobedila Ukrajina. Ruslan? A, Ruslan. Ne! Seti se, kad je pobedila Ukrajina pesma o pogromu. Zaboravio sam, da mu se sedim pesma. Vrlo tvrdo je stao da brani svoj stav, a to je bila pesma koja je te godine pobedila. On je to prepoznao. On ima jedno...
ima sposobnost da se izmesti iz ličnog ukusa. Ali to je teško. Ljudi to ne mogu da urede. Samo veliki ljudi, pravi profesionalci to mogu. Idemo na kratke reklame, vraćamo se još koji minut ovde. I moramo još par ljudi nismo spomenuli. Ajde, još par pobednika. Manja bre ima pobednika posle emisije, to jedva čekam da pričamo o tome. Da ne ostaneš uskraćen zbog toga što znam da tačno znaš šta hoćeš. Moram da spomenem Gift. Dobro. Koji su po odluci žirija bili prvi u drugom polufinalu. Oni su imali 12 poena od žirija. Od prvog žirija. Od drugog su malo slabije prošli. To neću eksperijem. Da. Isto genijalan nastup. Evo članica našeg žirija će nešto kaži. Imam samo 10 sekundi, govorit ću vrlo brzo, bolje da ništa ne kažem reci ti. I da iskoristimo vreme pametnije. Oni su meni to 80s i meni je to sve bilo super. Leaf smo spomenuli, Gift smo spomenuli, nekog smo sigurno zaboravili. Ili Gift ili Gift, želim se dobro. Angelina ima verovatno najveći hit. Da će doći kod nas. Sara ima odličan hit. Tako da mislim da imamo konačno Beoviziju koja nam je dala više pesama. I daj da tako ostane. Ne Beoviziju, pesmu za Euroviziju. Pesmu za Euroviziju. Kad dolazi Anđelina? Pa evo, ja ću sad da probam da probudim. Nemoj tati, nego zove Anđelinu. Hvala ti puno. Vraćamo se do tebe, idemo do manje. Siguran sam da nasljeđe za Gift je i od oce Ajkule, i oce Ajkule koga znamo iz beogradskih klubova, Depeche Mode i tako dalje, to je ono. Moram da vam kažem nešto. Ako se ja pitam pored ljudi koje znamo, najveći evrovizijski pobednici jesu Dragana Kosjerina i Dirigent.